Očuvanjem narodne kulture kroz igru, pesmu i izuzetnu umetničku interpretaciju, nacionalni ansambl Kolo bavi se 7 decenija. Bile su tu uzbudljive godine stvaranja, kaže direktor Vladimir Dekić. 7 decenija je velika stvar za svaku umetničku kuću, a onda još kad se nalazite na čelu jedne, onda je to stvarno velika odgovornost, čast i zadovoljstvo. Tako da evo, mi smo sad ušli u 70. sezonu, otvorili smo je u Budimpešti sad u septembru i krenuli smo da obeležavamo i koncertima i evo ovom mini turnejom ovde po Istočnoj Srbiji. Koristeći mogućnosti savremene tehnologije, igrajući se svetlima i video najavama, vrhunski profesionalno, onako kako to samo oni umeju, Kolo je igrom, pesmom i muzikom knjaževačku publiku prošetalo kroz Srbiju i region. Repertoar Kola, na kome se nalaze 133 koreografije, stvarali su najeminentniji stručnjaci. Članom ansambla postaju oni koji prođu audiciju i ne mali staž volontiranja. Svake godine mi primamo jednu mladu grupu volontera pripravnika koji kod nas prolaze 6-mesečni staž. Tu otprilike već vidimo ko, na koji način i kako može da napreduje. Oni se tu upoznaju sa našim programom. Uglavnom dolaze dakle iz baletskih škola ili iz amaterizma, ali ono što je najvažnije to je da se prođe audicija i na taj način da se dođe u priliku da se uđe u ansambl Kola. Planovi za obeležavanje jubileja su veliki, ali i ostvarivi uz podršku države, ističe Dekić. Mi ne možemo da se žalimo, Ministarstvo kulture i informisanja je prepoznalo, pogotovo u poslednje 2 godine, zaista to što mi radimo i ti neki rezultati koje postižemo stvarno su nekako relevantni, tako da uvek može naravno bolje, para nikad dovoljno. Ono što je nama veliki problem, to je sad i ova zabrana zapošljavanja, to kao i sve koči i nas, tako da na tom planu pokušavamo stalno da se nekako dovijamo i snađemo, međutim, pogotovo sada kada sledeće godine obeležavamo 70-godišnjicu, planovi su nam veliki i zaista imamo veliku podršku Ministarstva kulture i informisanja. Ansambl Kolo počeo je sa radom 15. maja 1948. godine. Osim u zemlji, sa bogatstvom folklorne tradicije Srbije, upoznali su publiku širom sveta, gostujući na najvećim scenama i nastupajući u prestižnim koncertnim dvoranama.